čizme. Lako će se zakopčati tamo. Bubica. Brzo. U kuhinju. Dobro, ti ne moraš to vidjeti. Ustav našo, ljubom se suđišu, ljubostvo je pasne. Izvolite, veliki brate! Šta želite? Posle ovoga se tušim. Danice, ti si gora od negaziranog nego od gazi. Govori veliki brat. Veliki brat želi da naručim špagete, bolognese, hleb sa belim lukom i čašu belog vina. Znao se. Ovo je to. Hajde, ajde, brzo. Je stavila vodu. Čaša belog vina. Sad ćemo stani. Prvo idemo špageti. Šta treba? Priči. Pa ne. Daj šta da gledam. Ko je ovo vino? Sad. Evo ti belo, otvaraj manu ili naspi u čašu da vidimo. Ništa ne smijete vi, svi se pomjerte. Ne bi trebalo nikom da stoji. Pa koliko ima ovdje, koliko je 100 grama špagete? Mirjana, ovo prilike ovo li? Ovo se uzima za porcije. Ljudi, imamo ova. Sada ljudi ne mogu. To, bolje Felix. Da. Ne baš toliko gorko meni. Da nju bolje ili? Ljudo, ljudo, ljudo. Jebo vino, ide lepo. Ona mi je rekla, čekaj, ej, kako sad, samo na gore, da? Sam povod. Drugu čašku. Na božićno jutro. Ovo niko je. Još, još. U kaputu očevom. Mačice prevelikom. Ja došao sam na njega vrata. Koliko? 80. Nimo. Ima ima. Njemu davaj da ti guli, a ti idi s lebom. Šta da radi? Na kockice, da. Ajde. I te ostatke mu ti je. Ha? Na kockice, uzmi ovo, Manuel. Šta? Uzmi ovo luka i to na kockice samo. Na to? Da. Luk, samo luk. Na kockice. Bože, Bože, spasi me, a ja. Kesica. Ja ne mogu bez nje. Ja mislim, to je to. Vidi dole, ako ne... Mi sad bez veze kreš pored. Sad si rekao ti da... E, dobro smo odigrali s obzirom da nismo izrubali taj video. Ovo je... Ne, ajde nagasite u kućane da ga naučimo ovo, za banke, i da ga igramo, jesite? Ja ovo odvodim se da ako uretinam. Hoćemo, posle da naučim kako zapišem, jer sutra. A zapamte mi koreografiju. Da, mnogo interesno, ne? Dobra. Super. Kiki. Vadi ga u dječji vrtić ne može. U dječji vrtić ga vodi, ovo je rođen dan. Ovo je rođen dan za ozbiljnog spektra. E, to je. Sreća rođen dan ti, gospodine, u delo. Kiki, dođi. Gospodine, u delo. Gdje mi je celac? Pa oni bre nisu. Ne, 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 to je repa. Mamo, ne, to je repa. Ja stanem, ona mi se... To ti je repa ovdje ti je celac. Ispod ovdje. I podigni tu salatu, to je to. To je to. O, bravo kuveru. A zašto je ovo? Ne znam. To je celac. Baš ti te vidio. E, ajde brzo, Manuele. Gotov sam. Otvaraju i crno vino. Šta crno vino? Ne, ne, ne. Ajdi bre!
Otvorio sam. Ovo ide u recu. Ali lepo, lepo. Gledam, vidi sa što stala, da li jedem. Ajde, stala da jedem. Se puno udarla, Mirjana. A? Šta? Ti mi je dao. Misli ti me i danas dao. Pa nisi mi danas dao. Manuel, idu mi ponesi rende, brzo. Rende? Da, znaš gde to stoji. Ja sam ih oprala tamo. Oprano je. Tu je bilo porno. Eto, imaš tu. Što treba dalje? Da je da sečem. Dajde, ja ću. To se treba samo oprat, malo ne moraš ga seckati. Zato što se za renda ne vidi, samo ga operi. Šta ja? E, luk, dve luka, aha. Idi joj ti operi. Ovdje luk, idi joj ponesi ovu varijaču, kako se zove. Šta je to varijač? Drveno, Manuele, ono, što se drveno meša pranku. Drveno brzo samo. I unutra, prvo, prva, ovamo, mane, ja ću to. Da, idi, ovaj, stavi ovo da se prži. Stani. Upravo sačekaj, stani. Bolje šta da još rekao? Hoćeš lep, lakete, bolognese, hleb i crno i hleb, vino. I belo da, vino. Belo vino. Belo smusuli vino. Hleb. Ja sam vino. Jao, Bože. Hajde, kako hleb? Nemam pojma, sačke, malo vidi. 200 ml maslinovo ulje da vadim. To vadi, stavi, gledaj šta ti treba istrijeniti. To stoji u zemlji. Maslinovo ulje. Valjore, samo dobro ti stoji takav pa. Lepom čitaj, čoveku Manuel, sve lepo čitaj. Stoji. Jedan čen belog luka, šta je čen? Pa čen, jedno ono malo. Ona, češe, nađi bijeli luk. Nađi bijeli luk, ja ću ti šta je čen. Evo ovdje vidi pravo, vi malo. Ne smijem ti ja dobro. Ej, samo se dragice ti pomeri. Moram mu pokazati, podigni. Aaaa, crno. To je ta, to ti je bijeli luk.